Dobrodošli, danas pravimo hleb. U 300 ml mlake vode ćemo dodati 10 grama kvasca. To je prilike ona jedna kesica. Onda ćemo u to dodati 2 supene kašike šećera. I to naravno sve dobro izmešati. Izmešati dovoljno dobro da se sav šećer rastopi. Ja preporučujem da voda bude malo toplija nego da bude ono mlaka, što bi rekla sobna temperatura. Mlaka voda je dobra, malo toplija, za mene uvek radi kako treba, tako da uopšte ona nemam nekih puno velikih razmišljanja o tome. Samo nek se šećer rastopi dobro i ako je voda prevruća ubiće kvasac, tako da pripazite. Sad kad smo to sve tako dobro umutili, pokrićemo peškirom i ostaviti na toplo mesto da kvasac naraste. Vidjet ćete koliko će biti. U međuvremenu, dok kvasac raste, možete uzeti činiju, kesu brašna, kilogram brašna. Ja koristim tip 500 i tip 400. Obično 500, ako nema 500, koristim i 400, uopšte nije neka velika razlika. Sipat ću pola kese brašna u ovu činiju, fino sipati jednu kašiku sea soli, morske soli, sea salt, kako god hoćete. I uzeti ovaj kvasac sada sa vodom što je narastao u tih 300 ml, vidjeli ste koliko je narastao kvasac. I sad ću to da prospam preko ovoga brašna koje sam već stavio. Nakon toga ću uzeti opet brašno i onu drugu polovinu sipati na vrh toga. Ovu kesu ću sačuvati jer će mi trebati za budućnost. Treba će mi uskoro. Sad ću dodati još 400 ml vode. I kad sam dodao tu vodu, uzet ćemo kutlaču i mešat ćemo. Mešat ćemo koliko god možemo više da se to sve dobro sjedini. Naravno, kutlača će ići do nekog momenta, posle toga od nje više nema ništa. Morat ćemo ručno. Ovde nema sad puno šta da se priča, nego da vam kažem da sam 3 godine proveo proučavajući kako najbolje da mi ispadne hleb. Probao sam ovaj način, onaj način, sa uljem, bez ulja, sa masti, bez masti, sa ovoliko vode, sa onoliko vode, topla voda, hladna voda, topla voda, da izludiš. Kažem vam, 3 godine nikako. I onda bez veze jedan dan napravim grešku. Jer ja sam obično išao po 500 ml vode, 600, nikad 700, išao sam 800, 700 mi nikako nije bilo. I taj jedan dan sam pogrešio, sipao sam 300 ml mjesto 400 u onaj kvasac i vodu od samog početka kad trebam da razmutim kvasac, da kvasac naraste. I onda sam dodao još 400 i onda sam tek onda shvatio kad sam sve već umešao da sam samo 700 ml vode sipao. Samo. Nešto razmišljam, kako god da bude, neka bude. I još jednu sam stvar naučio. Ne mesim ovaj hleb kao nenormalan. Znao sam po 10 minuta da ga cedim, da ga peglam, da ga bacam, da ne znam šta da mu radim. Isprljam pola kuhinje dok napravim jedan hleb od kilo. To je stvarno bilo previše, da vam kažem. Žena je poludela, nije ni meni bilo lepo, ni lako da čistim to sve posle svega. Ali da vam kažem, ovo je za sada najbolji i najjednostavniji način što se mene tiče. Jedanput se meša, ostavi se da stoji, kad ostane, ponovo ga sredimo i idemo dalje. Evo vidite kako je ovo sve sada, kao mulj se pravi, kao ono blato neko retko. Vidite kako se razvlači. Sad bi neko uzeo brašno, pa bi sipao preko toga, pa bi to valjao, pa bi napravio kuglu, pa bi ne znam ja što pokrivo ga ovim ili onim, pa ostavljao nekim čoškovima. Ne, Boga mi, kod mene se to ništa ne radi. Ja to sve ostavljam u ovoj činiji,
minimalni prostor mi treba, minimalno prljam sve što trebam da koristim. Tako da najiskrenije vam kažem, probajte, svidjet će vam se, jednostavno, hleb je odličan, traje po nekoliko dana, mi ga smlatimo za 2 dana naravno, pošto jedemo jedan po dnevno, onda kad jedemo ko pravi ljudi i to je to. Sada ću pokriti ovaj hleb sa peškirima i ostavit ću ga na toplo mesto 1 sat. Znači sat vremena na toplom mestu. Ostavit ću ga i ovdje na terasi, danas je baš prelep dan. Tako da super pozicija. Kad je hleb narastao, onda ću pripremiti ovaj papir. Evo, jako sam već jedanput da mi je žena pokazala kako ovo da radim. Ja sam nekad stavljao papir pa nešto makazam okolo, seko, zezu se, ona kaže nemoj, seci ovako, napravi, presavi jedan put, 2 put, 3 put, napravi kao avion, obeleži i seci. Evo vidite. Presavi jedan put, presavio drugi put i sad pravim nešto kao avion. Evo sad ćete vidite i sad ću ga staviti na sredinu ove ćoše, na sredinu posude, obeležiti i makazama odseći tamo gdje sam obeležio. I ispadne savršeno. Evo sad ćete da vidite kad ga raširim. Nema zezanja. Evo pogledajte, ovo je perfekt što bi rekao, savršeno. Odlična stvar. Sad taj deo kad smo završili, idemo dalje. Hleb je posle sat vremena rastao duplo. Evo vidjet ćete kako je kao džel se pomera. Evo pogledajte sada, evo vidite, pogledajte ovo, vidite kako se sav klima, ko pihtije. Treba će mi još brašna i sada sipam brašno po ivicama činije i hleba. Nemojte štediti, brašno je sada stvarno neophodno. Evo vidite. Sad taj deo kad sam završio, prstima guram između činije i testa. Želim da testo skroz da se oslobodi od činije. Vidite kako guram dole, pa ću onda da guram ispod. Jer čitava poenta da se testo odleti. Evo vidite kako se sve već pomera. Još malo pa gotovo. Evo vidite da nisam morao čak ni da pravim loptice ni ništa. Sama se lopta od sebe napravila u svemu ovome. Sad ću dodati još brašna i otkinut ću 1 komad. Pravi 4 manja hleba. Evo vidite. Samo presavim onaj deo koji sam otkinuo i stavim ga u posudu koji će teći. Isto ću uraditi još 3 puta i to je to. Evo vidite. Otkinut ću jedno parče. Saviti to što sam sada otkinuo ispod i staviti u činiju. I to je još 2 puta ostalo. U stvari još 1 put, pošto još jedno parče na 2 dela. Evo pogledajte. Otprilike ne mora to ništa da bude tačno, ne mora to ništa da bude ono što bi rekli u bobu. Evo vidite. Nema masiranja hleba, nema mešanja, nema miksanja, nema ponovo mesiti, nema ponovo sve ostalo raditi, samo ovako. I sad ćemo pokriti ponovo peškirima. Treba opet sat vremena staviti, isto tako na toplom mjestu. Vidite kako stavljam peškire. Samo prebacujem preko. Sad ćete da vidite. Nemojte peškire savijati ispod činije, jer to će samo zategnuti hleb, neće mu dati da naraste. Pustite neka slobodno raste. Peškiri, ako su preteški, neće ni to dozvoliti da hleb naraste. Sad onu kesu što sam ostavio od brašna, evo vidite, opet je koristim da sastružem ovu činiju. Prste sam nekad razgulio i nokti mi potpadali dok sam eto se strugao. Duše može to i u vodom, ali ne želim da sve ovo ide u česmu, u onaj kuhinjski sink. Sudoperu u stvari. Evo vidite gotovo. Evo nakon sat vremena, vidite koliko je ovo naraslo. Opet se uduplalo. Pogledajte. Ja volim kad se hleb ovako sastavi, volim one delove koji su spojeni, oni su mi najjači. I u rernu koja je već zagrejena na 175 ubacit ću unutra. Vreme pečenja je do vaše rerne. Moja rerna je nenormalna, tako da nemam što drugo da vam kažem. Evo pogledajte kako to izgleda lepo.
kao brand new, kao da sam ga sam pravio. Vruće, naravno, tek je iz rerni izašao, a ja hoću da ga odmah u peškire savijem, jer ako hoćete da ostane mekana korica, i gornja i donja, umotajte u peškire. I nek stoji jedno vreme. Vidite koja je to muka ovdje sada, jer ovo je vrelo, ja sam ovo tek sad izvadio iz rerni. Sad ćemo mi to da probamo. Malo da ohladimo ruke, naravno. Evo ga. Pokušao sam ponovo i da ga pokidam, da ga prekinem, ali ne može, jednostavno zalepio je jedno za drugi, to je. Pa ću uzeti fino nož i po ivicama tim, samo vidite kako to lako ide, samo ću da ga skinem, da ga sasečem u stvari. I opet ću to da uradim. Vidite kako je dno ispalo. Super je korica, super je sve, baš je mekan i ukusan, morate probati. Toliko je jednostavan proces da nije normalno. Uopšte nije problem da se napravi. Ponovo ću to sad uradim sa nožem, vidite. I ponovo ću u peškir sad to da umotam, da imam opet svež i mekan hleb, koliko god može duže da traje. I ostalo su još 2 komada. Evo sad ću da ga isečem na pola da vidite kakav je. Što bi rekli, kao duša. Evo, pogledajte kako je to mekano. A samo da znate kako dobro miriše, nije normalno. Volio bih da se zahvalim na gledanju. Molim vas, podelite ovaj video, pratite nas i ako možete, ostavite neki komentar, pošaljite sliku ako ste vi uradili nešto ovako. A mi ćemo sad da napravimo jednu malu reviju, jednu malu izložbu našeg hleba, samo da vidite kako to izgleda na kraju. Da vidite moj ponos. Naravno, obožavam ovo da radim, nije mi nikad teško i volim da podelim ovo sa vama. Evo pogledajte. Uživajte još koju sekundu dok se ovaj video ne završi. Hvala vam na pažnji, nadam se da ste uživali i do sljedećeg puta se vidimo.